Na član 10. amandman je podneo narodni poslanik Nikola Savić. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Savić. Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 10. ovoga zakona o regulisanim profesijama i priznavanju profesionalnih kvalifikacija. I ako se samo vratimo malo unazad, vidjet ćemo da se ovaj zakon nadovezuje na jedan zakon koji smo nedavno usvojili u ovom parlamentu, a to je zakon o nacionalnom okviru kvalifikacije u Srbiji. I ja neću da sporim da je vlada imala i dobru nameru, jer mnoge stvari treba da se urede, sistematizuju na jedno mesto, da se otprilike zna šta je šta, ali ovaj zakon, kao što je lepo primetio moj kolega Dubravko Bojić, odnosi se pre svega na one profesije koje su konkurentne tamo na zapadu, a gde smo se mi, odnosno naša deca, naši studenti, pokazali kao uspešni. I pretpostavljam da, bez obzira na sve ono što sa zapadom imamo saradnju, da oni nikada neće ispoštovati onaj reciprocitet koji bi trebalo da stoji u ovom zakonu, da one diplome i one profesije koje ovde postoje, a njima ne trebaju, oni će praviti veliki broj opstrukcija kako bi ometali te naše mlade ljude koje bi eventualno odlazili tamo. Ali ovde nije u pitanju samo ono, ajde kažem, puko inostranstvo te zapadne zemlje, nego i zemlje iz regiona, kako se to sada zove, ili bolje reći zemlje bivše Jugoslavije. Ne može se sve urediti zakonima, bez obzira što vi stalno prepisujete evropske zakone, jer ne postoji ni jedan zakon koji može obuhvatiti sve nijanse stvarnosti. Stvarnost je ipak uvek nešto drugo i čovjek nije u stanju da predvidi mnoge te stvari. I mislim, kao i ostale moje kolege, da se ovaj zakon pre svega donosi zbog preporuke, pritiska, direktive ili kako već to nazovemo Evropske unije, iako moram da priznam neke stvari, nije postojala loša namera da se ove neke stvari urede, jer danas imamo toliko zvanja, toliko diploma, toliko profesija, da se niko živ ne može snaći u svemu tome, čak i unutar samog našeg obrazovnog školskog sistema, a ne još ako to uporedimo sa nekim obrazovnim sistemima, profesijama koje postoje i izvana. Inače, kod onih zanimanja, kod onih delatnosti gde su se ljudi pokazali kao uspešni, nije ni potrebno nikakvo priznanje. Našim vrhunskim sportistima ne treba nikakav papir od nijedne ustanove da su vrhunski sportisti da bi mogli nastupati u nekim inostranim klubovima. Jednostavno, dovoljno je videti kako oni to rade, kako igraju i to je dovoljno da bi uspeli, odnosno da bi mogli da nastupaju i da rade u stranim državama. Tako je slično i sa našim uspešnim lekarima i ostalim zanimanjima.